Pressing. Pressing. Vladan Vasić, predsednik opštine. Poslednji pressing poslednjeg dana uzbudljive 2012. Nastavljeni projekti, ubedljiva pobeda na izborima, spasavanje tigra, Mura i 1. maj sklopili brak, Piroćanac iz Australije kupio hotel, Pirot nastavlja da raste u teškom vremenu, kako do državnih para sa novim ministrima. Pressing. U susret 2013. budžet 1.600.000.000, racionalan, ali da li dovoljan za sve? Kako prići državnim i evropskim projektima? Gde naći pare za još jedan pirotski most? Da li opoziciji ispadaju zubi? Hoćemo li živeti bolje? Pressing. Anketa sa sugrađanima. Vaše poruke predsedniku za novu godinu. Vaša pitanja. Pressing. Poslednji novogodišnji pressing poslednjeg dana stare godine. Pressing. Ponedeljak 31. decembar u 9 časova. Gost Vladan Vasić, predsednik opštine Pirot. Pitanja šaljite na telefone 320421 i 320422, 063 320 009, mail plusradio010@gmail.com. Pressing. Dobro jutro, 9 časova i 2 minuta, dragi slušalci. Ovih dana smo najavljivali, naravno da je interesovanje vaše bilo veliko, ima različitih pitanja. Mi ćemo o tim pitanjima nešto kasnije, vaših pitanja. Mi smo se naravno dobro pripremili, sad ću vam kazati. Ja sam poslao to predsjedniku, ne znam kako je reagovao. On se psihički pripremi kad dođe ovde da će biti dugo. Negde 15-16 pitanja. Predsjedniče, dobro jutro. Dobro jutro. Ajde da počnemo od onoga što je najsvežije. Svečana sednica je ostavila jedan snažan utisak. Pirotce, vi ste to i u onom razgovoru sa Zekom milionerom rekli. Pirotce i ovom sednicom i kompletnom atmosferom još jednom izdigao na nivo jednog ozbiljnog grada. Ako mislite na svečanu akademiju? Na svečanu akademiju, rekao sam svečana sednica. Svečana akademija se tradicionalno organizuje povodom Dana grada, kad je prilika da ljudi na jedan lep povod i način provedu to svoje vreme, da vide neki kulturno-umetnički program i da se naravno, kao što i ostali gradovi u Srbiji, pa i van Srbije čine, obeleže Dan grada. Mi znamo da je 28. decembar dan oslobođenja od Turaka, 135. godišnjica je ove godine bila, a sam praznik je uspostavljen tamo negde 97. 8. godine izmenom statuta opštine Pirot, gde je pored toga što je 8. septembar označen kao praznik, ipak za Dan grada je izabran 28. decembar i mi se od tada trudimo da na toj svečanoj sednici obeležimo i radni deo i da dodelimo neka priznanja zaslužnim građanima i ljudima koji su se istakli u pojedinim oblastima, ali i da priredimo kulturno-umetnički program. E sad, s obzirom na to da je značajno da ovaj narod zna svoje korene, da poštuje tradiciju, kada neko drugi može da prati sve to, može da razume tu istoriju Pirota, to je jedan deo. I drugi deo, vi ste vrednovali jednog izuzetnog čoveka koga, nažalost, ni Srbija do sada nije vrednovala na pravi način, tako da je i to još jedan pokazatelj da je ovde iz Pirota otišlo dosta značajnih ljudi i da je to na neki način i garancija da će ih i dalje biti, da smo ozbiljan grad. To je nastavak oduživanja duga Dragoljubu Jovanoviću, koji je eminentno najveći intelektualac koga je Pirot imao. Dovoljno je reći da je završio da je jedan od prvih doktora na Sorboni, da je bio i predratni i posleratni narodni tribun i narodni poslanik, ali se režim i bivši i posleratni i predratni dosta ogrešio od njega i ovo je jedan nastavak oduživanja svog grada Dragoljubu Jovanoviću, svom velikanu. Naravno, tu se priključio i pravni fakultet, na čiju inicijativu donešena ova priznanje zaslužnog građanina i mislim da će se u budućnosti Pirot ponositi Dragoljubom Jovanovićem. Naš odnos prema ljudima koji su vredni pokazuju, u stvari govori o nama samima. Najkorektnija stvar je da ljudi priznaju u određenom trenutku nekom da je zaslužio nagradu. Jeste to lakše kad je neko bivši, ali u svakom slučaju ljudi koji su zaslužili nagradu na bilo koji način treba da dobiju satisfakciju za svoj rad. Eto, to sam želeo da kažem jer zaista je sve imalo svoj nivo i na neki način onima koji su pratili moglo da pokaže neke naše vrednosti koje su inače
evo to očekujemo od vas komentar, u svakodnevnom životu ne primećuju na taj način. Dobro je da se u školama više zna i o tome. Pričala je gospođa iz muzeja na koji način, kakva je atmosfera bila kada je tog dana Pirot oslobođen. Dobro je da ta deca mnogo više znaju o Dragoljubu Jovanoviću. Dobro, kad to je svojevrsna škola. Tako je, kad je praznik, kad je dan grada, kad je neki veliki istorijski datum, sigurno da je tad prilika da se sumiraju i rezultati, podsjeti na istoriju, nauče mlađi naraštaj šta je tog dana bilo, ko su bili ljudi koji su obeležili taj određeni period, i nadam se da to može da se koristi u školama. Šta ja želim ovim razgovorom, jeste novogodišnji, jeste praznični, ja želim da Piroćanci čuju kako razmišljate, da čuju vaš odnos prema mnogim stvarima, pojavama, događajima, ljudima, i na takav način razumeju vašu politiku koja za sve ovo vreme, eto, pokazala se da je imala rezultate i da je veoma značajno da imamo ljude koji na takav način gledaju na budućnost. 2012. godina, da je neko izmišljao, ne bi izmislio da bude takva kakva je zaista bila. Imali smo taj period kada se radilo, ali razmišljalo o izborima. Pa su onda došli izbori, pa je tu bila sasvim drugačija borba. Pa je posle toga, i za to vreme izbore, trebalo nešto raditi, ali je opterećenje bilo veliko. Kad su prošli izbori, onda smo čekali gore da se oni dovedu u red, da tako kažem, za to vreme smo mi pokušavali ovde. Dakle, u jednoj takvoj godini je bilo veoma teško. Kako ste vi doživeli? Veoma je teško bilo raditi, razmišljati, boriti se, raditi za dobro ovog naroda. Pa najpre ja uvek pričam da sam deo ovih ljudi i da ni po čemu ne mislim da sam poseban. I tako i živim, tako ne, se ponašam. Odgovornost je pozicija u kojoj ste, iz tih razloga i ovo što kažete ima još veću težinu. Drugo je odgovornost, znači sutra će neko biti na toj tako istoj je, funkciji da. I nositi tu odgovornost, ali govorimo o načinu života. Da. 2012. je sigurno bila posebna godina zato što je bila izborna i zato što smo birali sve nivoe vlasti. Birali smo i predsednika Republike i Republički parlament, odnosno Republičku vladu, i lokalni nivo vlasti. I negde se to je brže išlo, na lokalu, bar u Pirotu, i vrlo brzo formirana vlast, negde je to sporije išlo, vi znate da je tek krajem jula formirana republička vlast, i desile su se neke neočekivane ili očekivane, iz kog ugla gledate, promene. U svakom slučaju, ostavilo je dosta traga na normalan život, jer je pre izbora, kao i uvek, teklo med i mleko, bar na televiziji, da. I ljudi su koji su se bavili politikom ili bili na vlasti trudili da što je moguće više stvari pokrenu, a kada su završeni izbori, videli smo da novo konstituisane vlasti kažu da nije teklo med i mleko, da su zatekli mnogo problema. Sad, šta je istina? Istina je vjerojatno negde na sredini, ali treba dalje da se živi, treba normalno da se radi. Mi smo očekivali da i dalje vodimo ovaj grad, pa smo se ponašali potpuno normalno, ko da nisu izbori, kad su u pitanju investicije i vođenje finansijske politike u našoj opštini. Radili smo ono što je bilo zacrtano, planirali smo da radimo ono što smo obećavali ljudima, i evo to se i kroz budžete za 2012. i 2013. pokazuje. E sad, konkretno vama, vi ste od 2003. godine predsednik opštine i ovaj vaš treći mandat, sigurno da je svaki mandat za sebe izazov, i neka ocena, ajde da kažem, ja se pridružujem toj oceni mnogih ljudi sa kojima razgovaram, da se u Pirotu skoro nije tako i toliko gradilo kao poslednjih godina, kako se ono kaže, od Deska Petrovića pa na ovamo. Da li je to deo razvojne strategije koju pravite, ili, evo, direktno ću vas pitati, način razmišljanja o svom gradu i poziciji na kojoj ste? A drago mi je da mnogi ljudi tako pričaju. Uz to treba imati na umu i vreme u kom se radi i okruženje. Ako vi u okruženju imate problematične opštine koje skoro ništa ne rade ili statiraju ili samo menjaju vlast, ako imate privredu koja čas radi, čas ne radi, pričam uopšte o okruženju, da, ako da. Imate državu gde je takođe nestabilna situacija, pa se govori o državnim problemima kao što je Kosovo godinama, zaboravljaju se neki životni problemi na privredi, za privredu i o privredi malo ko misli na nivou države već godinama, ako imate inflaciju, ako imate mnoge druge probleme, onda mislim da je taj uspeh koji smo mi napravili za, evo, 7, 8, već 9 godina, još veći. I on je sticaj okolnosti u Pirotu, sticaj da smo mi preuzeli kontrolu 2003. godine i
Tad su svi mislili da će izbori biti odmah naredne godine, 2004. Ako se sećate, pošto je 2004. Bila izborna godina. Godina, da. I mi smo 2003. Godine, odnosno tele 2004. koristili priliku da spremimo neke projekte, da ako možemo i nešto uradimo, onda je naišao i program podrške opštinama Istočne Srbije. Zajedno sa njim smo uradili neke stvari kao što su sportska hala, istorijski arhiv, gde je bilo pravi izazov izabrati takve prioritete, a ne asfaltirati ulice kao što su oni predlagali. Mada, naravno, nismo zapostavili ne ulice. Onda smo se pripremali za izbore 2008. godine, gde smo doživjeli neke političke transformacije. Dakle, kad sad sumirate, period iza nas bilo je poprilično burno. 2008. godine smo pobedili onako baš u velikom stilu. Onda ušli u neke nove projekte, izgradnje ulice Nikole Pašića, novu projektnu dokumentaciju, zahvaljujući dobroj saradnji sa Evropskom unijom ušli u projekat izgradnje regionalne deponije, počeli da pravimo projekat i obezbeđujemo način finansiranja za bazen, ušli u projekte kao što su prekogranična saradnja i još neki drugi vidovi saradnje, počeli saradnju sa KFE programom u oblasti toplane, u oblasti vodovoda, nadajući se da 2012. godine se to prepozna od strane ljudi, sa druge strane se rađala jedna grupa ljudi koji svoj rad zasnivaju isključivo na kritici svega, od toga da se asfalt ne jede, do toga da kad predložite dupli fond za razvoj poljoprivrede, oni kažu da je i to malo, a pri tome ne znaju koliko je teško obezbediti novac za sve to. I na ovim izborima se pokazalo da ipak i ta grupa ljudi koja zasniva svoju politiku na sve crno i ništa ne valja, ima određenu podršku, što je na kraju krajeva i normalno. I evo, došli smo od 2012. godine. E sad, vi ste za ovaj period videli, to sam želeo vas pitam, ta strategija je bila, ajmo da gradimo Pirot. Urađeno je dosta toga, sad ste govorili da ne ponavljam, i to su kapitalne vrednosti koje ostaju. I polako vam daju prostora da se okrećete još nekim drugim sadržajima. To je kao u porodici, ajmo da kupimo ovo, e sad kad bude, onda ćemo jednog dana moći da odemo na more ili ne znam šta da uradimo. Pa dobro, mi sve ovo vreme nismo smeli da zaboravimo ni socijalu, ni vrtić dečiji, ni ustanove kulture. Da, to je išlo kao život paralelno s tim. Morali ste da obezbedite i materijalne troškove škola, u svim mogućim situacijama, i kad je bilo problema sa mazutom i sa republičkim robnim rezervama, vi ste morali da imate topo vrtić, tople škole, da organizujete kulturno dešavanje tokom leta, kad je inače u Pirotu relativno mrtva sezona. Dakle, sve to u hodu je moralo da se radi, nije baš moglo aj samo da gradimo, pa ćemo da rešavamo druge probleme kasnije. Kao što sam ja već nekoliko puta rekao, uvijek treba da posmatrate trendove. Ako smo mi zatekli budžet za poljoprivredu 700.000 dinara, a sad je 50 miliona dinara, to je porast od koliko? Od 70 puta. A budžet nije ipak toliko bio moćan. Znači, tu je bila preraspodela sredstava. Ako smo zatekli davanje za sport na vrlo niskom nivou, a sada imamo pristojna davanja za sport, a uz to uložili i ogroman novac u infrastrukturu, od, kao što sam rekao, hale, bazena, evo, omladinski stadion se renovira, skijalište i tako dalje, preuzeli stadion od 1. maja. Znači, uz sve to ulaganje u infrastrukturu smo izdvojili i veliki novac za podršku sportu. Evo, 2011. je bio 27 miliona i tad smo pričali da podržavamo snažno sport. Pa smo 2012. u predlogu budžeta stavili 43 miliona, sad je 50. Znači, ako vam budžet iz godine u godinu raste nekad za 7%, nekad za 10%, ovom prilikom za 1,5%, a budžet za sport vam raste stalno po 20, 30, 40%, onda je prisutan taj trend ulaganja u sport, kao što je ulaganje u mlade, ulaganje u decu, ulaganje u socijalu. I onda sam ja, i to čini mi se i na vašem radiju rekao, onda će tamo negde 2016. godine, ako dođe do izmene lokalne vlasti, nekom reći dosta smo ulagali ovim tempom za sport i za socijalu, dostigli smo neki željeni nivo, ajmo sad da vidimo šta je lokalna vlast na čelu sa Loganom Vlasićem stavila u drugi plan ovih nekoliko godina, pa ćemo to da forsiramo. Ali sad smo stigli neke trendove i mislim da je projekcija budžeta koja se pravi, koja je na stolu, koja ima, u kojoj ima mesto i za podršku zapošljavanju, i za podršku mladima, i za lokalni akcioni plan za decu, i za socijalu, i za sport, mislim da je dobro koncipirano.
O to ćemo malo kasnije. Ja sam želeo, s obzirom da do sada nekako kroz ovu godinu uvek kada se razgovara sa vama ili kada su konferencije za novinare ili kad se pojavite na sednici Skupštine ili kad dođete ovde ili kad gostujete na nekom mediju, nekako ste, kada su u pitanju izbori, kada su u pitanju vaši protivnici, kada je u pitanju sveukupna politička atmosfera, još neki koji su pojavili, da nekako ste bili, neću da kažem oprezni, ali birali ste reči i niste ulazili u neke tvrđe duele sa nekim vašim političkim protivnicima, možda su to zasluživali. Sada su izbori u drugom planu i kad ih onako mirne, sada glave, hladne glave analizirate, jeste se pribojavili da ćete dobiti, odnosno ko su to ti vaši protivnici? SNS je gore imao jaku poziciju, DS takođe, očekivalo se. Ovde su pojavili neki novi pioniri u politici koji su očekivali da nešto urade. Na koji način ste razmišljali? Što se tiče izbora, manje smo razmišljali, ja sam lično manje razmišljao o protivnicima. Ja sam razmišljao o svojoj politici i o tome šta smo uradili. Da li smo imali vremena da pokažemo ljudima da to što smo uradili nije malo, da je za to bilo potrebno mnogo energije, da ništa nije palo s neba, da novac koji smo nalazili nemamo štampariju, nego smo morali da vodimo računa o svakom dinaru, da budžet bude uravnotežen. I naravno, pomalo smo analizirali, ali ne, ja previše nisam bavio političkim protivnicima. O njihovom rečniku, o njihovom načinu vođenja politike, ovo govore oni sami. Posle, ono što je za mene simptomatično je kad se završe izbori, pa ajde, mogu da shvatim i u toku i pre izborima malo više strasti, pa se nešto kaže i prebrzo, ali nažalost neki ljudi kao da im izbori nisu prestali, kao da nisu svesni svojih rezultata, oni dalje misle da su mnogo popularni, a ja kažem, malo ljudi, vi ste dobili 3 odbornička mandata ili 4, a mi smo dobili 23. Pa nisu izbori bili pre 3 godina, bili su pre par meseci, pa tu smo se izmerili. Ajmo da vidimo sad ko kakve ideje ima i šta tu konstruktivno, a svako može da da nešto konstruktivno u daljem radu. Kada završeni izbori, samo još ovo o tome, pa ćemo se kasnije vratiti na neke druge pikanterije, da tako kažem, pobjeda na izborima, pravljanje vlasti i tako dalje. Koliko ste, što bi rekli u slengu, u žargonu, ljudi namestili uvo i slušali šta kaže Beograd, odnosno, ili ste pravili čisto, da tako kažem, pirotsku vlast? Pa mi to nikad nismo radili. Ne znam da li je to greška ili nije. Ali vi ste poznat kao čovjek koji sa te strane mnogo ne sluša neke druge. Ma ne da sam poznat kao ne sluša, nego je lokalna vlast jedan nivo vlasti. Zašto je tu ne bi uređivali onako kako Piroćanci kažu da treba da se uređuju na izborima? I zašto neko na republičkom nivou ne bi sređivao sa tom lokalnom vlašću, nego gledao tu lokalnu vlašću, ali su naši ili nisu? Dakle, treba biti objektivan, a ne subjektivan u politici. To bi bilo kao da ja na neko selo u opštini Pirot gledam da li su oni isključivo, ne znam, opozicione prirode ili ima tu elemenata i za saradnje. I zbog toga smo mi, koncipirajući predizborne aktivnosti, otprilike znali sa kim ćemo posle izbora. A naravno, ako se sećate, ja sam puno puta poručivao, ne mora da sam bio u pravu, ali se na kraju ispostavilo da jesam. Da zavisi od toga koji će se kako ponašati u predizbornom periodu, zavisi od toga zavisi da li ćemo sa njim sređivati u posleizbornom periodu. Dakle, ipak u politici ne možete baš sa svima, koliko god da se to nekom činilo. Pratim vaš politički, da tako kažem, opus. Vi ste doneli 3 do sada, rekao bih, značajne odluke, presekli, kako se to kaže. Ono 2003. kada ste rekli ne, ovi dugo čekaju, ucenjuju, ne sa njima, već otišli, to je prva. Druga, kada je u vašim redovima došlo do onoga, hoćemo li ići sa Mlađanom Dinkićem ili ne, on ili ja, vi ste se odlučili na tu stranu, čovjek je otišao. Da li po težini odluke ovo sad što se događa ima neki nivo sa ovim, ili su ove sad odluke nešto lakše? Razumeli ste me? Pa mislim da jesam, dakle... Možete da komentarišete i ove ako hoćete, ali ovu treću. Bilo je naravno 1000 drugih odluka svakodnevnih,
a ovo su teške političke odluke. Pa kad vam je neko bacio vruć krompir u ruke, a vi nemate kome da ga predate, mora da odlučujete. Da. Da li donesete uvek pravu odluku ili ne? Vreme pokaže. Vreme kasnije. Pokaže. Ja, Bogu hvala, mogu da kažem da smo dosta odluka koje smo doneli da su bile prave. I ta prva o kojoj pričate 2003. godine, kad su mislili neki da nećemo da formiramo lokalnu vlast, pa ćemo ići na prevremene izbore. Da. I kad su se nadali da će 2004. godine biti izbori, tad su pogrešili. I ta druga odluka o kojoj pričate, kada smo smenili direktora Fonda za gradsko i građevinsko zemljište i razišli se, nije bila laka. To je bila cepanje. I krenuli sa regionima. Cepanje, saradnje koje je ipak bila iza vas nekoliko godina. Da. Dakle, to sigurno nije bilo lako. Krenuli sa regionima, shvatajući priču koju Ujedinjeni regioni imaju, koja je zaista kompatibilna i koja odgovara priči koalicije za Pirot. I sada takođe. Dakle, nikada nemate u politici lake odluke. Pa zelo vi mislite da je, ne znam, Vučiću bilo lako da sedne za sto sa Dinkićem? Ili da li je, da je Dačiću bilo lako da okrene leđa Tadiću i da sedne za sto sa Nikolićem? Znači, u politici nema lakih odluka, treba biti racionalan, treba otvoriti mogućnosti platformu da sarađujete sa što je moguće širim krugom političkih suparnika ili protivnika, ali kažem, i tu ima nekog morala, ne možete bukvalno baš sa svima. To želim da vas pitam. Obično se kaže politika teorija sve mogućeg, pa onda idu zajedno i oni za koje se nikad nije mislilo da će ići. Svi prihvatate takve kombinacije ili gledate da ipak ne učestvujete mnogo u tome? Ne. Dakle, do kraja, poštujući devizu da božete baš sa svakim, ja to ne poštujem i mislim da nije ispravno, jer ne možete baš sa svakim u policiji ako se toliko mnogo ne slažete u privatnom životu. Onda nema posla, da. Onda nema uspeha, onda nema onda dogovora, onda nema koordinacije. Zamislite vi kad sednete za sto i kad ima toliko raznorodnih ljudi koji još usput nemate poverenje u njih, da li vi možete da uspešno nešto uradite, da se dogovorite, da iza toga stojite, da ne sumnjate da će posle sastanka neko uraditi ispravno. Ja sam sad u poziciji da kada sednemo sa direktorima javnih preduzeća, sa najbližim saradnicima, sa šefovima odborničkih grupa, sa pomoćnicima, da znam da kad se nešto dogovorimo, da se radi na tome. Možda će biti prepreka, možda nećemo uraditi sve do kraja, možda ćemo uraditi, ali neće biti sumnje da kad neko izađe i zatvori vrata i za sebe u mojoj kancelariji, da se ja pitam da li će ovaj nešto uraditi ili spoštovati dogovor. Upravo to. Ako nemate to elementarno poverenje, onda bolje da se ne hvatate u zajednički posao, jer nije svrha formirati lokalnu vlast sa 29, nego je svrha da tih 29 kontrolišete na neki način kao tim. Jesu tu raznorodni ljudi, ima puno ideja, ali ako nema tog nekog timskog duha, džaba. Nikada vas toliko dugo nisam o politici pitao, imam još dva pitanja iz te oblasti. Naime, o opoziciji želim da malo govorimo. Jedni kažu da ste vi pocepali pod navodnicama SNS u Pirotu, drugi da su se oni međusobno sukobili. Šta je istina, videli smo onog dana, sve je bilo na videlo. I što su rekli Dinkić i Vučić na to, pa da sam skoro dobio nove informacije o tome da oni još uvijek nemaju vremena da razmišljaju o svom SNS-u ovde, a kad bude stiglo da će mnoge počistiti. Ja mislim da je SNS u Pirotu napravio klasičnu grešku koju je opštinski odbor Demokratske stranke napravio negde 2008-2009. godine. Baveći se drugima, baveći se koaliciju za Pirot ili Ujedinjenim regionima Srbije ili tim kako da obezbede većinu da meni naude ili smene, a ne baveći se sobom. Drugo, postavljajući jednu pogrešnu tezu, mi imamo predsednika Republike, mi smo najjača stranka, mi imamo premijera, mi moramo. Rekao sam već, različiti nivo vlasti, lokalni izbori i lokalna vlast je nešto sasvim drugo, odnosno republičko. Vi možete da dobijete vetar u leđa sa Republike, vi možete da računate na saradnju sa nekim ljudima iz Republike, ali ne mogu oni ovde da vam kreiraju odnose u svojoj opštini. Tako da je to po meni uzrok i svojevremeno velikog razdora u opštinskom odboru DS-a i sada tog nekog sukoba koji opštinski odbor SNS-a ima.
Ja zaista neću da ulazim u to šta je bilo i šta će da bude. Ja samo ponavljam ono što smo pričali, da smo 1. decembra seli da razgovaramo o načinu funkcionisanja daljem u lokalnoj vlasti, da smo 9. decembra to ponovili i da su oni posle toga imali odluku opštinskog odbora gde sve to podržavaju. Šta su umeđu vremenu dogodilo i šta se među njima dogodilo, ja o tome neću da razmišljam isto. Dobro, to je to. Sad ima ovde samo još o njima i završavamo, ne znam koliko zaslužuje da se o tome govori, ali na sednicama Skupštine ima, ja ih zovem da su to pioniri u politici koji imaju svoj neki uvod, da tako kažem, koji je bio takav kakav je, ali nerazumljivo je da su udarci ponekad toliko niski, da je način ponašanja i da mi veoma često ovde narod zove i ljuti se. Vama, vlasti, je uvek potrebna opozicija koja će umeti da razmišlja, da konstruktivno govori, da diskutuje, da predlaže po nešto, da se ti amandmani eventualno promene urade. Mislim da to nije, da to skoro se nije događalo. To je jedan deo mog pitanja. I drugi, vi imate dva poslanika u Pirotima. Jedan vas juri godinama da vas pobedi i ne može, a ovaj drugi je nekako tih zatvoren i ništa ne znamo šta misli. Ja često gledam, uživam da gledam sednice Skupštine, ali ne mogu da ih čujem da nešto kažu za Kej, Nišav i Sarlah. Dobro, da krenemo od ovog drugog pitanja. Nije možda ni Republički parlament mesto gde može da se priča o lokalnim stvarima. Ne, ali u nekim situacijama kad se odlučuje tamo o nečemu, to ima ovde reperkusije naše. Da li nam odgovara da se donese takva odluka, takva uredba ili ne znam šta. U tom smislu. Republički parlament funkcioniše drugačije. Dakle, poslanik u ovom sistemu gde se bira sa liste je vojnik partije. I nema tamo mnogo kreativnosti. Ja sam to video za kratko vreme dok sam bio poslanik, ali sa druge strane poslanici mogu dosta da pomognu u tim poslovima, kontaktima, dešavanjima van Skupštine. To. Da li će to oni učiniti, da li će se snaći, da li će hteti, o tom potom, vidjet ćemo. Sa druge strane, ovo vaše prvo pitanje, ja procenjujem da nema konstruktivne opozicije. Ima opozicije i to onako opozicije koja ne bira načina, sredstva i rečnik kada se obraća sa govornice, gde previše ide na ličnost, gde iznosi neke kvalifikacije koje nisu ni proverene, ni argumentovane, koje su čak i uvredljive. I taj rečnik, ja sam siguran da će im se obiti o glavu. Znate šta narod kaže? Evo ih ovi ponovo. Ajde nešto kažete što će biti u našu korist. Eto, tako reaguju brojni ljudi koji ovde zove. Pa dobro, sigurno ima i deo koji ih podržava. Naravno. Ali ja kažem da nikada... Možda je ovo za njih signal da menjaju taktiku. Za nekoliko mandata koliko sam ovde, a odbornik sam od 2000. godine, pa posle toga predsednik opštine, svi koji su koristili takav rečnik su kratko trajali. Ako oni misle da će biti drugačije, to je njihov problem. Ali ja kažem, svi koji su koristili takav rečnik su kratko trajali. I za kraj ovog prvog dela, sve ovo što je rečeno, u kojoj meri je tokom ove godine uticalo na vođenje politike? Znamo da ste čekali da se otvore mnoga ministarska vrata, da se srede mnoge stvari. U kojoj meri je ovaj galimatijas politički srpski uticao na vođenje lokalne uprave? Jedna generalna ocena. Pa sigurno da je uticao. Ako vi imate izbornu godinu kada pola godine ministri razmišljaju o tome kako će proći na izborima, a drugu polovinu godine razmišljaju kako će koji od ljudi zauzeti ministarsku fotelju i šta će zateći, dakle vi tu niste mogli da očekujete neku blisku saradnju sa republičkim ministarstvima niti neku veliku pomoć od njih, ali mi smo iz saradnje koju smo imali sa Verisom Kalanović provukli neke stvari pa se na njih oslonili ove godine. Pre svega mislim na nekih 120 miliona dinara koje smo zajedno sa NIP-om uložili u asfaltiranje brojnih ulica u gradu i očekujem da se takav nivo saradnje nastavi u 2013. godini. Što se tiče ostalih ministarstva, to je bilo sporadične saradnje. Imali smo saradnju sa Ministarstvom poljoprivrede oko dodela junica i sređivanja atarskih puteva. Imali smo saradnju sa Ministarstvom finansija
sad su nam prebacili 22,5 miliona vanrednih sredstava za rešavanje nekih infrastrukturalnih radova za snabdevanje električnom energijom prema Jabučkom ravništu i tu i tamo sa drugima, dakle, ali sigurno to može bude na većem nivou. Da. Znam da ste ono vreme kratko bili u poslaničkim klupama, da ste u nekoliko navrata se sretali sa Vučićem, pa ću generalno da pitam, s obzirom na ovu političku situaciju ovde, koliko uspevamo da prodiremo u ta ministarstva? U ministarstva koje kontroliše SNS? Tako je. Pa, dajte mi neke primere. Pa nemam puno primera, dakle oni su sveži ministri i tek se očekuje saradnja sa njima. Dakle, od ministarstva urbanizma gde je Velja Ilić očekujemo jedan nastavak saradnje na izradi generalnih urbanističkih planova s obzirom da nam država duguje nekoliko miliona dinara. Od Vučića zaista očekujem da posle nekog primirja što se tiče odnosa sa vojskom i razmenim imovinu sa vojskom, to pokrene, mislim na dom vojske, da. Jer je tu zastalo njegovom odlukom, verovatno čovjek želi da vidi šta se sve dešavalo, i na razmenu zemljišta tamo kod strelišta. Što se tiče ministarstva energetike, tu smo počeli neku saradnju sa pomoćnikom ministarke Mihajlović na objavljivanju javnog poziva za poziv investitorima za izgradnju malih hidrocentrala, da bi tamo trebalo negde u krajem januara da se usaglasi taj poziv, već u februaru da se oglasi. Dakle, imamo mi permanentnu saradnju sa svima, ali kažem da to može da bude na većem nivou. Sa druge strane, ni država nema para mnogo. I ona treba da kalkuliše gde, kako, šta pomoći, koji su infrastrukturalni radovi za njih najbitniji i tako dalje. E, o tome ćemo pričati posle na reklama, kako bi ovi rekli. Već sad ću vas malo iznenaditi. Sve ovo što pričamo, sve ovo što vi radite, sve ovo što mi pokušavamo da radimo, sve ono što dobronamerni Piroćanci žele da urade je usmereno ka ovom gradu, ka ovim ljudima, ka nečemu što znači neko bolje naše sutra. Mi svakog jutra u 10 do 7, ne znam da li slušate ili ne, prvo emitujemo Žitije Vladike Nikolaja, a potom emitujemo ovu pesmu. Pressing. Pressing. 23 minuta je, dragi slušalci, od 10 časova, gost u našoj novogodišnjoj emisiji, tako smo i najavili, takva je i praksa već nekoliko godina. Predsednik opštine Vladan Vasić, nekako to razumemo da on izlazi pred vas i da otvori, da tako kažem, svoje razmišljanja, da čujete njegov pristup i naravno čujemo ponešto što će biti značajno za narednu godinu. Ima dosta vaših pitanja, ja sam otvorio e-mail, tako da ću povremeno pratiti. Možete nam se javiti i mailom kako bi mogli da pogledamo, da pročitamo, da tako kažem, i vaša pitanja. Tako da je sigurno sve to zajedno će moći da utiče sveukupno na jedan utisak o tome kako razmišlja prvi čovek lokalne vlasti. Samo još jedan detalj kada je u pitanju ova godina, elaborirali smo, sve smo rekli u okviru te strategije razvoja, u kojoj meri ste uspjeli da ono što ste želeli ove godine da ostvarite, koliko je bilo do vas, koliko su malo drugi zaustavljali, eto jedna generalna ocena. Pa, bez obzira na sve probleme koje smo imali u 2012. godini, generalna ocena je da smo većina stvari koje smo zacrtali ostvarili. Na kraju je godina završena donošenjem jednog budžeta koji je sublimirao naše aktivnosti u 2012. godini i koji je na kraju pokazao da ono što smo obećali da smo i ponovo stavili u budžet i izvršili. Uopšte, ja se čitavog života trudim da svoje obećanja ispunjavam. Nekada, zbog objektivnih ili subjektivnih okolnosti, to nije moguće, ali je uglavnom prisutno nastojanje da se sva obećanja ispune. Pa smo tako obećanje koje smo rekli da ćemo duplirati novac za budžet za poljoprivredu ispunili ponovo. Ostavili smo dosta novca i za investicije i za socijalu, da ne ponavljam. Dakle, i ono što smo obećali da će stariji ljudi od 65 godina da se voze besplatno, to je nastavljeno, da ćemo dati podršku nekim planovima vezani za decu, to je nastavljeno, nastavljena je podrška lekarima, uvedene su sportske stipendije prošle godine, isto stipendije za studente, to je takođe ostalo. Dakle, mnogo toga što smo obećali je prisutno u budžetu i to je neka kruna ove godine. Infrastruktura.
infrastruktura, naravno, dakle, evo, mali most se završava onako kako smo obećali. Već može da se prolazi. Obećali smo izgradnju mosta na drugom ringu, to je projektovano u budžetu za 2013. godinu, s tim što smo stavili to i na listu projekata Evropske investicione banke. Ostavite da o tome pričamo kasnije, tu je bazen, tu je stadion omladine. Pa dobro, evo, to je to. Napomenuli smo više stvari tokom emisije i mislim da generalno, kad podvučemo crtu, počeli smo, što ste vi rekli, rekonstrukciju omladinskog stadiona, dakle, generalno, kad podvučemo crtu, 2012. godine jeste bila teška, ali ne smemo biti nezadovoljni. Ja sam stavio ovde jedan međunaslov, dobra godina u čudno vreme. Pa može tako da se kaže, nije bilo lako vreme, nije baš bila najbolja, ali nije bilo ni tako loša. Očekujemo 2013. Upravo to. Evo samo postavim pitanje pa vi nastavite. Dakle, na osnovama svega ovog rečenog, šta će karakterisati 2013. Mi smo čuli pare, govorili ste to je zato, ali meni interesuje način razmišljanja, taktika, strategija, koje su te glavne strategijske tačke? Mi smo dobili potvrdu da učestvujemo u nekoliko programa prekogranične saradnje i to će biti deo aktivnosti koji ćemo sprovoditi u narednoj godini. Drugi deo aktivnosti je baziran na našem budžetu i na samo da ponovimo, u prekograničnoj Neša je dobio sportski centar, Prčevac je dobio teren, je li tako? Klizalište i teren. Da. Mi smo u okviru opštine sa Montanom dobili projekat sa komunalcem i zajedno sa opštinom. Imamo projekat koji je vezan na više zemalja, Adriatic Danube Black Sea, koji radio govori o načinima transporta kroz našu zemlju, između ostalog sagledavajući i logističke mogućnosti grada, dakle to je vezano za privredu, može da se kaže. Imamo još neke druge stvari, dakle što se tiče budžeta vezano za infrastrukturu, rekao sam, hoćemo, namera nam je da izgradimo most na drugom ringu, most Senjak, i tu smo odvojili 65 miliona dinara za most sa pristupnim saobraćajnicama i to je 50% potrebnih sredstava, drugih 50% ćemo tražiti od Evropske investicione banke. Nemamo još generalnu potvrdu da će to proći, ali se nadamo u velikoj meri da hoće. Završit ćemo mali most do kraja, dakle i asfaltiranje i onaj ceo kružni tok. I nadam se da ćemo, mada smo to planirali u ovoj godini, a evo nismo uspjeli, konačno dati odgovor šta sa gazelom. Taj odgovor nas čeka već nekoliko godina. Nama je namera da tamo nema ograničenja u saobraćaju. Ne treba nam most preko koga mogu da prolaze samo automobili i to most koji spaja industriju. Dakle, ili će se on sanirati na valjan i propisan način, ili će se graditi novi. Očekujemo da to rešimo, očekujemo da završimo omladinski stadion, očekujemo da završimo sklonište u osnovnoj školi Vuk Karadžić, da posle toga uradimo i dvorište, dakle iznad skloništa, dakle da proradi i streljana. Očekujemo da u toku 2013. godine rešimo problem i sa 1. majem oko stadiona. Stadion je naš, ali hotel stadion bi trebalo da pripadne nama za neka dugovanja koje imamo. To ima pitanje slušalaca jedna. Očekujemo početak izgradnje fabrike Tigar Michelin. Evo, danas posle vaše emisije idem u sud da potpišem ugovor o prodaji zemljišta, pošto smo već doneli odluku na svečanoj sednici 28. decembra. Očekujem, dakle, veliku njihovu investiciju. Očekujem da i koridor 10 kroz našu teritoriju opštine Pirot krene da se radi sa alternativnim putevima. Još više ljudi zaposlenih. Još više ljudi, znači oni će sagraditi još dva mosta, jedan kod 1. maja i jedan tamo iza deponije. E to samo malo, to sam upravo želeo da vas pitam. Sad kad krene ovaj koridor tu, kako će to biti rešeno? Objasnite to čak da pokušamo vizualno da razumemo. Tu gde je ova deponija stara, gde će to prolaziti? Jer je jako bitno da ima kraći put do industrijske četvrti. Evo ovako, ajde da krenemo kao zamišljenom turom prema Nišu. Čim prođemo tunel Senjak, tu će sa desne strane da se pravi... Tunel Senjak? Tunel Sarlah, izvinjavam se. Dobro ste mi ispravili. Znači, čim prođemo tunel Sarlah, postojeći tunel Sarlah, tu desno će se praviti most preko koga će automobili prelaziti na desnu stranu reke Nišove i ići će paralelno nožicom Kea pored 1. maja i Tigra. Tu je bila ranije namera, to je taj alternativni put, na njemu pričam. Tu je namera bila projektanta da ode kroz saobraćajnice naše industrijske zone i priključi se na Knjaževački put. Jer će se ovaj postojeći put koristiti kao koridor, je li tako? Tako je. Dobro. Tako je. I tu je bila borba i da omogućimo
Tigar Tires, što je moguće veće zemljište za izgradnju fabrike, bilo, da. I da našu zemlju u industrijskom parku sprečemo da se koristi za alternativni koridor. I tu je bilo dosta velikih problema, neke će se vjerojatno na tenani o tome pričati sa ljudima iz koridora. Dakle, nastavlja paralelno sa Kejom, prelazi preko dela naše deponije trenutno, dakle negde 30% deponije će koridor morati da izmesti, i tu se nizvodno kod Žukova pravi novi most i petlja za ulazak na autoput, ako neko želi da ide na autoput, odnosno u suprotnom pravcu iz Niša, ako želi neko da se isključi sa autoputa i dođe u Pirot, na taj način će se dolaziti u Pirot. Ako neko želi da nastavi nekomercijalni deo puta, znači ide ka ulici Nikole Pašića, ka Temskoj, i posle toga od tunela tamo kod Staničenja se pravi drugi deo nekomercijalnog puta. U okviru ove priče... Koji ulazi negde, koliko ja znam, kod Crvene reke, na postojeću trasu puta, i Sićevačkom klisurom možete stignete do Niša. To je otprilike, sad sam rekao, deo alternativnog puta. E sad, ovo je što se tiče tih dela, međutim, mene interesuje, malo pre ste pomenuli Velju Ilića, neka ministarstva druga i tako dalje. Kako razmišljate u ovoj godini kada je u pitanju nastojanja da se izvuče što više para od tuda? Kad to kažem, ne mislim samo na infrastrukturne, već i na, recimo, ministarstvo ekonomije i tako dalje, gde možda nešto može da se izvuče od para s obzirom da neke naše firme to čekaju. Pa mi u ovom trenutku, pitanje je opština, država. Mi u ovom trenutku ne možemo da kažemo ništa bliže, jer nemamo neke potvrde, i tek će se pričati sa njima u prvom kvartalu naredne godine. Da, ali mi imamo šta hoćemo, o čemu hoćemo pričati. Mi znamo šta hoćemo, sam vam poslan. Mi za mnoge projekte koje želimo da uradimo nemamo dovoljno para u našem budžetu i tražimo podršku od njih. Evo, rekao sam već, za taj most na drugom ringu treba nam pola sredstava. Hoćemo da tražimo sredstva za sređivanje trougaone površine na Kaleu, jer hoćemo konačno da se bavimo Kaleom u narednih nekoliko godina, da tamo rekonstruišemo i zelenu stazu, odnosno deo zelene površine, ovaj trougaoni park i rasvetu, i mostove, i kanal, i letnju binu, i tako dalje. Dakle, u oblasti turizma, na primjer, želimo da sređujemo sa tim ogranko vezano za skijalište, u oblasti sporta za postavljanje atletske staze na stadionu, u oblasti Veljenog ministarstva, na primjer, ako ima uopšte sredstava, tražit ćemo za deo sredstava za lokalne puteve, da se nastavi sanacija puta od bolnice ka Blatu. I ćete kod Karadžića da tražite pare za stadion od Fudbalskog saveza. Za Fudbalski savez Srbije tražit ćemo novac za stadion, tako je. Dakle, nećemo se libiti da svoje konkretne predloge i ideje predstavimo drugima, ako naiđemo na podršku, tim pre bolje. Pre nego krenemo da malo o privredi pričamo, vi ste imali onaj spisak kapitalnih investicija objekata, pa ste neke precrtali jer su završeni. I vi i Bane Kostić ste najavili da je u pripremi neki novi. Šta tu možemo od toga kapitalnog, naravno za jedan period, ajde da li je četvorogodišnji ili ne znam koji, ali nabrojite još nešto što će Pirot u jednom trenutku dobiti. Plan kapitalnih investicija podrazumeva jedan spisak investicija čija je vrednost veća od 5 miliona dinara i odnosi se ne samo na infrastrukturu, nego i na objekte koje su predložili odbornici, škole, ustanove kulture, vrtići, mesne zajednice i tako dalje. Mi smo dobar deo plana, neću da kažem ispunili, ali ili započeli ili neke vrhove prioriteta ispunili, i sad smo predložili reviziju tog plana kapitalnih investicija. To mislim. Mogu da vam kažem da nije baš nešto dobar odziv ni odbornika ni institucija, pa ćemo produžiti malo taj rok. Ja ću verovatno predložiti da se taj spisak investicija stavi na naš sajt, da mogu i ljudi da predlože možda neke izmene i da to onda usvojimo i da znamo šta nam je raditi. Sa druge strane, svako naše javno preduzeće ima neke svoje planove koji se oslanjaju između ostalog i na taj plan kapitalnih investicija. Pa evo, kad kažemo, na primjer, to plana, mi smo izgradili energanu Senjak, ali je namera da ta energana bude, da preuzme sve kotlarnice u gradu. Dakle, da nijedna više kotlarnica ne postoji, za sad smo ugasili Češalj, a u 2013. godini ćemo ugasiti Bujicu, Sud i Centralu. Znači, centralizovat ćemo sistem grejanja sa mnogo savremenijom opremom, a u nekom daljem periodu ćemo ugasiti i ATP, dakle sve kotlarnice u gradu.
i promenit ćemo što je moguće više toplovodnih cevi gde se stavljaju savremene izolovane cevi i promenit će se režim rada. Naprimjer, ako ste imali isporuku sa 90 stepeni u dolasku je bila topla voda, u odlasku 60, sad se ide na vrelovodni režim na 130, 110, što će značajno promeniti kvalitet grejanja. Kada pričamo o vodovodu, dakle ideja nam je da nastavimo uvođenje kanalizacione mreže u selima, da za sela na kružnom putu uradimo projektnu dokumentaciju za kanalizaciju, da uradimo projektnu dokumentaciju za sistem za prečišćavanje otpadnih voda i da onda intenzivno tragamo za investitorom, odnosno za ljudima ili institucijama koji će nam dati donaciju da izgradimo sistem za prečišćavanje otpadnih voda koji je Pirotu potreban. Tu je smetnja što je nekada projektovana kanalizacija da je ona istovremeno i kišna kanalizacija, pa veliki deo kišnice ulazi u kanalizaciju, pa negde u nekim delovima grada to pravi problem. A s druge strane, kad se prečišćava otpadna voda, to pravi problem jer veliki deo kišnice je već čist, a opterećuje sistem za prečišćavanje otpadnih voda i poskupljuje ga. Sredit ćemo trpnu stanicu Berilovac, zamenit ćemo sve azbestne cevi u gradu i naravno pokušat ćemo da nivo kvarova koji je evidentno mnogo manje nego ranije svedemo još na manju meru, da što se tiče bezbednosti voda budemo i dalje najbolji grad u Srbiji. Što se tiče komunalca, dakle otvorit ćemo regionalnu deponiju, 1. januara će početi deponovanje materijala, kupuje se neka nova oprema za njih. Dali smo im neke nove poslove kao što je regulisanje parkinga, kao što je održavanje javne rasvete. Oni, to je prešlo u njihovu nadležnost i očekujemo da oni onako rade solidno kao i do sada. Što se tiče direkcije, rekao sam, to je udarna igla opštine i pre svega se odnosi na putnu infrastrukturu, na mostove. Miško je bio tu, razgovarali smo o svim tim detaljima. Da. Preko granična saradnja će zastati iduće godine, međutim, ajmo tražimo keca iz rukava, da li ga ima negde. MISP je finansirao, Evropska unija, ovu regionalnu deponiju, ima tu još nekih fondova. U kom pravcu idete? Imate ako, papire, imate projekte, neki ste spremali? Pa, evo, rekao sam vam, dakle, tražit će se investitor za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, jer je to investicija sigurno reda 10 miliona eura. Da li nešto više, da li nešto manje, ne znam, ali bi to bilo bingo da donesete taj novac, a da ga ne tražite u budžetu Republike Srbije ili budžetu opštine Pirot gde ga nema. To je ušteda, na taj način se štedi budžet građana opštine Pirot. Kad neko pita kako ste rasteretili, pa evo tako, dakle izgradili smo deponiju koja je 5 miliona eura vredna, a da nismo zahvatili opštinski budžet, da nismo uzeli kredit koji bi mogli bitno, ljudi da vraćaju. Tako ćemo razmišljati kad je u ima pitanju... Ima nekih fondova koji se pojavljaju, ima li nečega gde ste nešto kao otkrili da pokušamo to... Pa evo, rekli ste MISP, to je program koji služi podršci infrastrukture opštinama. Mi sa njima završavamo polako studiju izvodljivosti vezano za logistički centar Pirot, koji bi se nalazio tu gde je otprilike železnički kolosek, ovaj industrijski, paralelno sa prugom, i tu se planira neka investicija od 12 miliona eura. Da li će odobriti Evropsku uniju, vidjet ćemo. Od tih 12 miliona eura negde oko, koliko se ja sjećam, 8 miliona je njihovo učešće. Naše učešće je u kupovini zemljišta i imaju učešće ministarstava. To je dakle pri kraju što se tiče studije izvodljivosti. Da li će se to desiti, vidjet ćemo, verovatno hoće. Kako će to uticati na industriju, sigurno pozitivno. Dakle, Pirot bi onda u pravom smislu postao logistički, transportno-logistički centar. Kad svi kažete Pirot, mi smo blizu granice, imamo razvijeni drumski železnički saobraćaj, a šta onda? Kako se tu pretovara roba, kako se manipuliše robom, ko vodi računa o tome? Onda stanemo i pričamo. Evo, naslušali smo se priča od Niša i od njihovog aerodroma kako će otvoriti veliki kargo centar koji će razviti Niš. Pa ljudi možda imaju dobru nameru, ali treba to i uraditi. Zato i to priča sa MISP-om i sa logističkim centrom. Ajmo, ovo sledeće sam nazvao radna mesta, da ne ulazim u detalje, da ne postavljam pitanje za svako. Tu uklapam i slobodnu zonu, industrijski park i ovo sad što radite sa Tigar Tiresom i ova borba korporacije Tigar i ovaj 1. maj, sad imamo i dva 1. maja, da tako kažem, aha, i ovaj naš pirotski. Pre neki dan sam pročitao da Republička nacionalna služba traži, ponovo predlaže da zajedno sa lokalnim samoupravama udružujete sredstva i tako dalje. Šta možemo očekujemo od 2013. godine?
Pa ono što ja očekujem je da se stabiliše potpuno situacija u AH grupi 1. maj. Dakle, da se zaposli na kraju 2013. godine onoliko ljudi koliko je projektovano, to je 1328. Da. Bilo je projektovano da do kraja ove godine, dakle do današnjeg dana, se zaposli 1100, zbog toga što su se mnogi odlučili da odu na tržište i uzmu socijalni program. Ljudi kasne sa tom dinamikom. Ja očekujem da se u 2013. na kraju, evo, živi i zdravi, bili 31. decembra 2013. očekujem, dakle, pun kapacitet i po njihovim najavama. Sa druge strane... Šta sigurno... sa ovim pirotskim prvima? Čujemo da se već neke prodavnice počinju da prodaju po Pirotu. Te kupi ovaj, te kupi ovaj, te kupi će ovaj. Pa prvi maj Pirot, u AD-u, kako je to akcionarsko društvo, sa njim mora da se završi na neki logičan način. To je za sada briga držna. Priča, dakle, ljudi koji su se odredili da prime socijalni program će biti isplaćeni u određenom trenutku, ja sad ne znam kada će to biti. Imovina koja je preostala sa njom mora nešto se uradi, pošto su je veliki broj radnika stavio teret na prodavnice, oni će se verovatno prodavati, da li u celini, da li pojedinačno. Tako će se oni namirivati. Pa ne znam, ideja je nekada se prodaje u celini, pa da se ljudi namire, a da se sa druge strane neki kupac koji je to kupio zna šta da radi sa tim. Se nije pokazalo dobrim, vi znate kako je se raspala Ongra promet, kako se raspala UTP Srbije, baš tim namirivanjem. Ja se slažem s tim, ali na to ne može da se utiče. Da, dakle, dobro. To se nije pokazalo dobrim što se tiče agroprometa, ali nemate mehanizam da to sprečite. Država treba da nađe nekog ko će u trikotaži da investira. I ja Veljko se nadam... Krstić je bio zagonetan tu kao nešto ima, je li ima nešto tu? Pa ne znam, zaista. Dakle, mene malo brine i ta činjenica da se veliki broj radnika odredio za socijalni program i sad investitora najviše što brine je broj radnika. Dakle, paradoks je malo. Paradoks, da. Imate nezaposlene ljude. A ovde nema radnika. A ovde nema radnika. Ali, kažem, šta je put za 1. maj? To je put i ka tome će se težiti. Kako će to realizovati sa više ili manje uspeha? Vidjet ćemo. Tigar AD, ja ne mogu da govorim nešto u njihovo... Nešto je krenulo, da, ja ne jeste mogu čuli. Da govorim u njihovo ime. Znam da su dobili ovaj kredit od Fonda za razvoj. Znam da i dalje čekuje veliki kredit koji se stalno pominje. Jelena Petković je na Svečanoj akademiji poslala neke optimističke poruke. Ja bih voleo da, Bože da ja bih voleo da se Tigar AD vrati na put stare slave, što je najbitnije, oni imaju tržište, a imaju problema sa sredstvima za obezbeđivanje materijala za proizvodnju. Imaju dakle, kapacitete proizvodnje. Imaju kapacitete, da li će dobre radnike. Da li će oni to iskoristiti ili neće, zavisi od mnogo toga, nadam se da hoće. I očekujem, kao što sam već više puta rekao tokom ove 2013. godine, početak izgradnje nove fabrike Tigar Tiresa, koji će sigurno u mnogome pospešiti aktivnosti. Pored toga, u industrijskoj zoni se završava fabrika D Kompanija, koji zona se širi, koji je meni pričao da će negde stotinak ljudi novih da zaposli. Hladnjača je, ima neke planove, već i potpisane ugovore sa SIEP-om za zapošljavanje novih ljudi tokom letnjih perioda. Ima dosta planova da se daju sadnice za sadnju materijala poljoprivrednim proizvođačima, mi to želimo da pratimo. Niška mlekara ima isto ambiciozne planove za ulaganje u proizvođače koji žele da podignu svoje prerađivačke kapacitete za mleko, mi to želimo da pratimo. Dakle, po svim ovima, meni 2013. godina, nadam se da ne grešim, izgleda mnogo bolje i optimističnije. Samo ako ne budu izbori. Jer vidim da ih pominju, nije mi jasno zašto. Nisam smeo da vas pitam o tome. Nije mi jasno zašto pominju da, izbore. Da, jasno. Pa dobro, jeste. Ne morate tako da komentarišete. Jeste ne jasno, ali treba brinuti. Neko misli da je trenutno mnogo jak i da će moći da očisti druge, ali to je njihov problem. Tako su mislili neki pa su pukli. Ali problem što će da zaustaviti život u Srbiji koji u mnogome zavisi od političkih aktivnosti na izvestan period. Stigo je i Stivi iz Australije, što je jako bitno, Piroćanac. I tako je, posle više... Jeste se viđali posle toga s njim? Čovjek je stalno negde, mi ga zovemo, yes, dođe malo... Yes. Posle više neuspelih prodaje kupljen je i hotel i na radost od Piroćanca koji je evidentno uspeo u životu, ima novca, čiji su planovi da zaista uloži dosta novca u taj hotel i to će pospešiti ne samo aktivnosti za zapošljavanje konobara i kuvara, nego uopšte imidž grada, saradnju sa mnogim drugim institucijama. On možda rađe, koliko sam ga razumeo, kad je rekao i u nekim drugim detaljima, sad oko bazena, pa ispitivanje, ne znam, onda hoće da ostavi neki prostor da koristi opština, tako da pozitivno reaguje čovek, što je jako bitno. Tako je, pa pošto je čovek
čitav život radio na istražnim bušotinama. Naša namera da, pošto hoće da doveze ovde neku garnituru, ja se zaista to ne razumem, dosta skupo i komplikovano, da vidi da li ima tople vode za korišćenje za hotel, za sopstvene potrebe. Mi smo razgovarali da iskoristimo priliku pa da uradimo istražne radnje i prema bazenu i prema toplani. Da smanjimo troškove. Da li smo se prerano radovali, u stvari, ja sam jedan od krivaca jer sam odmah čim sam to pročitao zvao vas, kad su bili ovi Italijani, šta sa ovim parkom solarnim, šta sa ostalim obnovljivim izvorima energije, gde smo to imali, nešto da je stizalo u poslednje vreme u vaš kabinet novo od tih informacija? Stara planina je čudo. Pa vi novinari želite da izvučete od mene vest koje još nema, jer je ona interesantna vjerojatno za slušalce, a ja sam u poslednje vreme, naravno zadnjih godina, bio oprezan kad sam nešto pričao, jer me naučilo vreme da od nekog nečeg što je u najavi do toga da će se ostvariti protekne dosta vremena, često se i ne desi onako stvari kako želite, tako da ni ovom prilikom što se tiče tih Italijani velikih solarnih parkova ne mogu da vam kažem ništa spektakularno. Ništa se nije desilo. Pa ništa, bila je ekipa ljudi koja je obilazila teren, ja sam se susreo sa čovekom, zove se Ivan Matejak, koji je odgovoran u Srbiji za te radove, rekao mi je da dobro sarađuju sa državom, da država treba da im stavi na uvid neko zemljište, prekategorizaciju, da što se tiče Pirota računa na saradnju sa nama i to je to, ali ja zaista ne mogu ništa da pričam, jer pazite, priča milioni avioni i kamioni ne vodi nikud, samo ono što je potpisano. Znači da smo pričali prerano i o investiciji Tigar Tiresa, isto ništa ne bi uradili, jer od njih zavisi. Na kraju, kada su oni stavili paraf i kada, evo, kupuju zemljište i kada je već odvojen budžet za narednu godinu, mi vidimo da je to stvarno i da je to investicija koja će preporoditi Pirot. Ajde za koridor mi reste. Kada je tu bio Vladica Dimitrov, on je istakao da je bilo jako bitno, da je dosta radnika iz Dimitrovgrada bilo upošljeno na koridoru. Sad se koridor približava na našu stranu. Nešto se događa u Alpini, menjuju se ljudi, došli Grci, istarali Srbe i tako dalje, tako dalje. Alpina duguje ovde i Bogu i ljudima. Kakva je tu sad situacija? Pa situacija je da mnogi naši podizvođači koji su radili za koridor, duguju im se neki novci i ja sam siguran da će se to kad tad rešiti. Uopšte, država je bila veliki generator neplaćanja i građevinska... Država je dugovala Alpini, Alpina dugovala nama ovde. Inače, građevinska industrija je zamrla zato što su putarske firme preuzele veliki deo kolača da grade, a nisu plaćene. Evo, pa je velika vest bila da je preko 4,5 milijarda dinara dato građevinskim firmama. Pa je to nešto slično i sa koridorom. Inače, koridor upošljava veliki broj ljudi, radnika, fizičkih, podizvođača, doprema materijala, hrana i tako dalje. Tako da će to na ovoj strani, kad se bude nama približilo, sigurno da bude značajno. Sa druge strane, dosta novca je isplaćeno vlasnicima zemljišta, objekata, koji su također Piroćanci i koji će taj novac upotrebiti na najbolji način. Stigao je ovde jedan mail, ja ću ga proširiti, u stvari Skype-om je stigao pozdrav. Kaže, pozdrav za Vladana iz Švajcarske, gledamo vas. Kako gledate vi na naše sposobne mlade ljude po svetu? Jel možete nekada, to mi je neka ideja, pa ajde vi je komentarišite, da recimo krajem godine im pošaljete pa je dođu, da imate neku evidenciju o toj dijaspori, o mladim, pametnim ljudima koji mogu u određenom trenutku da nam budu od koristi? A te veze sa inostranstvom su sigurno potrebne, ali pitanje je koliko su oni ljudi zauzeti svojim privatnim životima i koliko žele da se vrate ili ovde nešto rade. Ako neko želi, on je naravno dobrodošao. Evo, upravo smo upomenuli jednog takvog, Steve Lazarević. Da. Živo je u Australiji, mogo je da živi vratno gde god hoće na Novom Zelandu, vratio se i u Pirotu ima ambiciozne planove. Svako ko ima takve planove, mi smo spremni da ga podržimo. Sa druge strane, u kontaktu smo sa raznim ljudima, ali to nije možda neki poslovni kontakt. Možda neka tradicija, me to razmišljam glasno, pa sve ovo što smo rekli ostavlja utisak, odnosno ostavlja prostor, a to je obično tako da ako smo uradili dosta toga važnog, onda imamo prostora da se okrećemo nadgradnje. Koliko je opština uložila u nadgradnju pokazuje kako razmišlja, kako sve vrednosti. Kad kažem nadgradnja, mislim i na obrazovanje, kulturu, i na sport, i na socijalu i tako dalje. U nekim procentima jedno i drugo
koliko će biti snažno u narednoj godini. Vi ste cifra ovde govorili, ali ovako u razmišljanjima. Vi ste pokazali da je jako bitno. Pirot je što se sportskih objekata tiče, Boga mi sada tu među boljima u Srbiji sad slede bolji rezultati. Socijala dobro. Što se kultura tiče, da kad uzmemo dom vojske, imat ćemo još jedan odličan prostor. Da ne nabrajam, obrazovanje svakog leta po 15-20 miliona ode na sređivanje i tako dalje. Koliko je nadgradnja jaka, toliko ćemo i duh jačati. Slažem se, nema tu mnogo mesta za drugčije komentare. Dakle, ulaganje permanentno u održavanje objekata za sport i obrazovanje je prisutno. Sa druge strane, morate da ulažete nešto što nije samo objekat. Znači, ako formirate i podržite zimsku školu sporta, odnosno božićnu školu sporta, i tu vam dođe Milorad Čavić, to je sigurno... Sigurno dolazi. Pa sigurno dolazi, da. Dobro, bravo. Tu je mnogo značajno za decu. Ako podržavate lokalne plan akcije za decu, pa onda razne organizacije koje se bave decom, neko hoće da pravi koncerte, neko dečije emisije i to je značajno. Neko kaže to je bacanje para, ja mislim da nije. Jedan koncert Dragane Del Monaco ili grupe Frajle u Domu kulture sigurno košta, ali nije bacanje para, jer ljudi treba da odneguju svoj muzički ukus. Treba sutra da odu negde u inostranstvo, ne znam, van Pirota i da ne budu... sramežljivi ili da se stide što su iz Pirota, nego su već to sve negde videli. Dakle, sve ima svoju cenu. Jednostavno treba samo odrediti da li je to potrebno ili nije i u kojoj meri. Što se tiče tih sportskih objekata, u jednom trenutku ste vi najavili, pa je onda stala ova prekogranična saradnja. A krenula je već jedna kampanja velika sređivanja gradskih stadiona po Srbiji, kada smo mi jedno vreme imali jedan od modernih stadiona u Srbiji, drugi su imali livade. Sad i Zaječar i Jagodina i da ne nabrajam ko sve. Jel u nekim vašim planovima ozbiljnim, pirotskim i to? Jeste. U našim planovima je sigurno modernizacija stadiona, samo ćemo se i tu truditi da iznađemo sredstva koje su van budžeta. Kao što sam napravio, sećate se jednu paralelu sa salom Doma kulture. Evidentno je da je tu potrebno sređivanje te sale Doma kulture, ali do ovim vremenima izdvojite nekih 25-30 miliona dinara iz budžeta i uložite u salu, verovatno bi doživeo mnoge kritike i možda s pravom. Ali smo zato mi uradili projektnu dokumentaciju i sačekali povodan trenutak za prekograničnu saradnju i dobili taj novac od Evropske unije i sad ćemo njihovim parama rekonstruisati Dom kulture. Otprilike tako želimo i za bazen, odnosno za stadion. Da. Dakle, želimo da uradimo projektnu dokumentaciju, a onda da u segmentima tražimo novac od raznih institucija. Evo, od Fudbalskog saveza Srbije, na primjer, za, ne znam, reflektore, ukoliko ih daju na nekom konkursu koji će sigurno biti prekogranične saradnje, za, ne znam, tribine i tako dalje. Vidjet ćemo šta i kako, ali nam je ideja da uradimo projektnu dokumentaciju koja isto nije jeftina. Procena je da negde reda 2-3 miliona dinara košta, možda i više. A i sad da nismo malo i megalomani, ali imate u planu otvorenje baze? Pa moram da priznam da ima takvih ideja, ali za sada ne. Dakle, treba završiti zatvorni bazen, treba omogućiti da on radi normalno, da obezbedite sredstva za njegov rad, da što je moguće više koristite obnovljive izvore energije i smanjite potrošnju koji će bazen sigurno imati, potrošnju vode, struje, pa onda tek razmišljati dalje. Stigli smo do pitanja, s obzirom da imate brojne obaveze, u 12 imate prijem za medije, to je praksa već postala. Prijem za medije, prijem za opštinske radnike, da. Pre toga i potpis sa Tigar Tires. No, to je interesantno. Vantelesna oplodnja, već čitam pitanje, da li će se nastaviti? Hoće, s tim što mi dugo nismo menjali iznos, onda kad smo uveli tih 80.000 dinara po bračnom paru, to je bilo 1000 eura, sada je to već spalo nekih 800 eura, razmislit ćemo da li to možemo da povećamo na 100.000 i sigurno će se nastaviti i dalje. Pružni prelazi, bolna tačka. Bolna tačka. Znam od kad vi ja pričam o tome da vi stalno jurite železnicu, ali od tuda slabi odgovori stižu. Nama je rečeno da će se pružni prelazi rešavati kada krene elektrifikacija pruge Niš-Dimitrovgrad. Međutim, pošto to je evidentno kasnije, ne znam, morat ćemo da učinimo znatne napore, pa makar i neke radikalnije, da ih prizovemo pameti. Ja drugčije ne znam šta da kažem.
Neko je predložio da se stavi neka ograda sa jedne i sa druge strane i da se faktički fizički zabrani prelaz tu preko pruge, neka idu dole ispod ovog. Jer to sve me da se uradi. Neka pa, vaši ako, inženjeri... Ovi ako je to rešenje, to ćemo lako uraditi, nego taj prolaz ispod pruge je za veća vozila, kombije i kamione nemoguće. Da. To je problem. Hoće li biti više para za narodnu kuhinju? Za narodnu kuhinju će biti onoliko para koliko je potrebno da ona funkcioniše, ni više ni manje. Dakle, nekih, koliko se ja sećam, 6-7 miliona dinara je odvojeno za narodnu kuhinju. Da li će se povećavati broj seoskih ambulanti i apoteka? Hoće, pa evo vidite da smo mi otvorili seosku ambulantnu, odnosno apoteku u Krupcu, u Temskoj, sada se priprema Belo Polje, dakle, evidentno je da u tim živim selama gde ima potrebe ima i napretka. S obzirom da se ukidaju subvencije, možete li naći neke forme da dodatno pomažete poljoprivrednicima? Da, znači mi smo na zadnjoj sednici osnovali budžetski fond za razvoj poljoprivrede i preko njega će se isplaćivati ove subvencije koje su planirane u budžetu opštine Pirot za 2013. godinu. Napominjem, to je cifra od 50 miliona dinara za različite aktivnosti. Uvek pitam Vladana Vasića isto pitanje, šta je sa zadrugama? Čovjek tako napisao. Uvek je isti odgovor, to je državno pitanje. I ništa se ne pomera. Pa ništa. I uvek kažem, država ima toliko puno objekata i imovine koje ne aktivira, da je pravo čudo. Dakle, vojna imovina, školska imovina, zadružna imovina je veliki potencijal koji država treba da aktivira. Hoćete li insistirati da se konačno grade neki urbanizovani objekti oko Zavojskog jezera, mislim na hotele, sportske terene i tako dalje? Pa ja moram da priznam da je to na dugačkom štapu, da prvo što treba da se uradi je ozbiljno planiranje urbanističko oko Zavojskog jezera, jer nije prevashodno, mada ima velike potencijale to jezero za razvoj turizma, ali nije prevashodno za razvoj turizma, nego je prevashodno za snabdevanje vodom. Znači, jedan veliki rezervoar zdrave pijaće vode, pa je onda namenjeno za proizvodnju struje, je tek onda za razvoj turizma. I opština dugo godina kasni u urbanizaciji tog prostora i u planiranju tog prostora. Što zbog toga što je Stara planina zaštićeno prirodno područje, pa nije na neki način urbanistički u našoj ingerenciji, što zbog toga što je samo jezero pod nadležnošću hidrocentrale Pirot koje gazduje njime i na bazi te vode proizvodi struju, i to je sve verovatno uticalo da opština uvek u neki drugi plan stavlja to, ali jednog dana će doći. Dakle, najpre urbanizacija i to na papiru, da se vidi šta sme da se gradi, kako sme da se gradi, pod kojim uslovima sme da se gradi, tamo mora da se radi verovatno neko postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, pa tek onda aktivizacija tog prostora. Ja se bojim da će tu proteći još sigurno nekoliko godina. Kad je pitao ovaj čovjek, ja sam razgovarao sa njim, on pominje, kaže kako su dozvolili Zlatiboru da gradi teniske terene, Kićanović napravio bazen i tako dalje, što mi iznad jezera ne bi mogli neki sadržaj u tom smislu, pa da pravimo taj sportsko-rekreativni turizam. Se tiče tog predloga, to je okej, znate i sami da postoji, da postoji na Mramoru ideja da se gradi skijaški centar, da je država zajedno sa kanadskom firmom EcoSign to razrađivala, ali je tu još jedan veliki problem, nedostatak infrastrukture. Potrebno je uložiti milione eura da bi izradili dobre puteve, da bi doveli struju, da bi doveli drugu infrastrukturu, vodu na kraju krajeva, pa tek onda razgovarati o ozbiljnom turizmu. Vi ste pomenuli malo pre, ali dajte sad još neki detalj. Da li će opština kupiti hotel stadion? Pa ne bih ja rekao kupiti. Ja mislim da ćemo tražiti da nam se za dugovanja koje 1. maj da prebijate ima, dugove, da prebijemo dugove, i to je nam je namera. Tako je. To je odlično. Ponovo, kada će konačno autobuska stanica? Autobuska stanica... I ovo je pitanje staro koliko... Koliko je i život u gradu. Jeste. Pa ne mogu da odgovorim precizno to pitanje. Dakle, sad nam je ideja da vam pravo kažem da na ovom prostoru starog... Se igra sa nekom novom lokacijom. Pa evo, to, upravo da. To kažem, na prostoru starog Buvljaka gde je bio, da taj prostor tražimo od Direkcije za imovinu, pošto su nas šetali i lutali od institucije do institucije Republičke, od puteva Srbije pa nadalje. Znači, taj prostor da tražimo i da u delu tog prostora napravimo autobusku stanicu, a drugi deo da iskoristimo za parkiranje kamiona. Znači, to nam je ideja.
Malo prije čovjek zvao i kaže, pokaži Vladanu kroz prozor ovo livadu iza i pite ga šta će biti s njom. Sjećamo se da je tu bio onaj slovenački tuš. Pa ne, oni su kupili taj prostor. Da, da. I sad su čak taj prostor nudili drugim, kao što je Lidl. Uh-huh. Pa je Lidl čak bio zainteresovan, ali je rekao neću u paketu, pošto su mi nudili više gradova u paketu. To je, mi imamo dva izbora, ili da im vratimo novac i uzmemo zemljište, a onda nećemo znati šta da radimo sa tim zemljištem, bar za sada nećemo da znamo, ili da još budemo strpljivi. U okviru tog pitanja, hoće li u Piru doći neki veliki market? Pa evo, vi ste Lidl pomenuli. Pričao se o tome, ja sad ne mogu da to kažem. To na dugačkom štapu ili? Pa nije, ljudi traže lokaciju za interesovanje. Pokazuje interesovanje, da, tako. Bili su tu ili? Bili su. Da. E, ovo je dobro. Da li će lekari koji su radili ove godine ostati ili ćete primiti novih 10 jer ste najavili da ćete primati nova? Da ćete primiti lekari? Koliko... Šta sa ovih 10, 11, odnosno... ja prošli put ste mi rekli da ćete primiti nove. Da ćete primiti lekare. Mi smo odvojili novac. E sad, od direktora Doma zdravlja i direktora bolnice očekujem predlog procedure za ovu godinu. Koliko ja znam, oni će predložiti novi konkurs gde će se izabrati novih ili starih 10 lekara, gde će se ponovo pružiti šansa i da nekim drugim ljudima koji su umeđu vremenu završili ili umeđu vremenu imaju godinu dana većeg staža bez posla, da se rangiraju jednostavno. S tim što je od tih 10 lekara se ja nadam da se bar nekoliko već snašlo. Ako privreda radi onako kako radi, pitanje je da li bi onda u opštini i u javnim preduzećima posegli za tim da smanjuju zarade? Ne znam koja zarade tehnološka veza ima jedno sa drugim, ali pa evo ima. I to je pitanje. Javni sektor zavisi od privrede i da. Od budžeta. Mi smo u ovoj državi doveli do situacije da je najpoželjnije biti u javnom sektoru, da. Jer su plate sigurne, makar i manje. E, doći će valjda dan da je plata u privredi mnogo veća, pa da se smanji taj pritisak na javni sektor. Inače, konkretno, plate u javnom sektoru su već više godina limitirane. Evo, ove godine će porasti 0,5% u aprilu i 2% u oktobru, što je znatno manje iznad rasta životnih troškova i što je znatno manje od rasta plata u privatnom sektoru koji kako tako funkcioniše, a da ne pričamo u nekom drugom van privredi. Dakle, i ljudi koji žive u ustanovama kulture, u domu kulture, vrtiću, u opštini, su ljudi koji imaju svoje životne potrebe i njima je takođe izvor života plata i nekad se previše strogo govori o njima. Gospodine predsjedniče, ja sam želeo, to sam rekao i na početku, da narod čuje kako razmišljate pre svega. Kako razmišljati i kako radite, oni već procenjuju, to se vidi kroz određene rezultate, to se vidi po ulicama, trgovima i tako dalje. Za kraj, to je taj stereotip koji obično domaćini u studiju traže od gosta, to je da pogledamo u 2013. godinu sa nekom porukom, čestitkom, željom. Ono što ja vama i vašoj porodici želim, to je pre svega zdravlje, ono što želim Piroćancima, to je pre svega zdravlje, a sve ostalo ćemo se boriti. Kakva je vaša poruka? Pa evo, ja se pridružujem toj poruci, zdravlje je preduslov svega. Često puta sam pričao da ljudi treba da imaju veru u sebe. Prečesto sam sretao ljude koji ne veruju u sebi i ne znaju šta hoćeju. Dakle, evo poruka da osim zdravlja i porodične sreće malo više veruju u sebe u 2013. godini. I ja mislim da svima nama fali više optimizma, nekog umerenog, realnog optimizma, onda je sve bolje i svaka prilika ili neprilika se lakše savladava. Dakle, želim im svu sreću 2013. godine. Evo sad će Grau da pusti ovu drugu pjesmu, Pirot, koju stalno pustamo. Gde ćete večeras? Pa kući, ja već tradicionalno 10. godina čekam novu godinu kući. Da zovemo Piroćance da izađu na trg. Izađemo na trg, gledamo vatromet, gledamo koncert i tako. Neka nam pesmom krene nova godina. Daj Bože, sve najbolje. Hvala lepo i hvala za gostovanje u emisiji. Hvala i vama.